stopira Piroćanac sa troje dece. Nailazi neki biznismen sa ogromnim džipom i sažali se. Kada je Piroćanac počeo da priča, ovaj mu kaže: "Slušaj, ja vas Piroćanci ne volim baš mnogo. Nervira mi kakvi ste i kako pričate. Ali ću te povesti zbog dece. I ovako, ako do Beograda ne kažeš nijednu reč, daću ti 100 evra. A ako progovoriš, ti meni 50. Složi se Piroćanac i krene biznismen da vozi 200 na sat, da uleće u krivine, u makaze, a Piroćanac ni da bekne. Kada su konačno stigli u Beograd, kaže njemu biznismen: "Svaka čast, evo tvoji 100 evra, ali da mi kažeš kad ti je bilo najteže." "Pa znači, burazire, kad mi je ispalo, znači, ono najmlađe dete, tad mi bilo najteže."